zvao čovjek mene posle toga i ja njemu kažem ovako, vidi, pročita si i nemoj više da izađeš. I ne volim te i neću s tobom da se družim i neću ni da pljujem po tebi, uopšte nisam redan ničega. I on je rekao, razumem i nikada se više ne javim. Znači, situacija u Srbiji je pod apsolutnom kontrolom i tačno se kanališe tamo gde treba. I sad ću da ispričam moje impresije sa tog procesa. Znači, kad pogledaš u daljinu i vidiš likove koji ti što znaš gde god su oni, tu života nema, tu trava ne raste. Fruška Gora je isečena. Fruškogorski hrast je prodat u inostranstvo za jako velik par. Dobar dan, poštovani gledalci, velikom hvala što pratite novu emisiju na kanalu. Gospođa Ana Pejić, moja i vaša gošća danas. Gospođa Ana, mnogo vam hvala što se ponovo vidimo i hvala vam što ste ponovo gosti. Živ bio uvek tu, uvek na zadatku. Da, evo gospođa Ana, bili su skoro ovi protesti u Loznici. Kako vidite celu situaciju oko tog iskopavanja i ostalo? Pa vidi, ja nisam bila u Loznici iz svojih nekih privatnih razloga, a inače sam ja u duši protestant. Kad kažem protestant, ne mislim na protestant kao crkveno opredeljenje, nego kao životno opredeljenje. Što rekao jedan čovjek kojeg ja jako poštujem, on kaže, čovjek je u prirodi duše opozicionar i treba stalno da kritikuje sve oko sebe i sve ispred sebe. Ali, ajde da kažem da sam ja i malo više od toga. Znači, ja sam protestant, ja bi došla na proteste, ali iz nekih svojih porodičnih briga i problema nisam mogla. Međutim, ovaj će protest biti kao i svi drugi protesti. Ova situacija u Srbiji poodavno, ajde, neću više reći od 45. Reći ću poodavno. Možda i ranije, možda i kasnije, ni bitno. Meni više nije bitno da li je nešto počelo 35. ili 65. Isto je. Znači, situacija u Srbiji je pod apsolutnom kontrolom i tačno se kanališe tamo gde treba. Zašto? Zato što je ceo scenariju za sve situacije se nalazi negde, u nekim sobama, na nekom velikom stolu, gdje ima sve nešto nacrtano, neke strelice, neke tačke, neki putevi gospodnji i sve se tačno odvija onako kako treba. Ja sam se prvi put u životu srela sa tim kad sam studirala, recimo negde tamo blizu 80-ih, ne baš 80-ih, pre 80-ih. Moj jedan drugar je bio direktor jedne velike firme, a bio inače prirodno glup. Inače je prošao i kroz komitet i kroz sve funkcije i tako dalje. A na fakultetu je zaglavio, nije mogao da se mrdne od jednog ispita. I sad ja njega onako pažljivo slušam. Kako ti možeš biti direktor od toliko hiljada firme, a ne možeš da položiš jednu matematiku na nekoj prvoj, trećoj godini? A on kaže meni, vidnaš ti pojma kakvi mi sve imamo problema. I sad ja uživila se ja u te probleme i kaže, vidiš, kad ja uzmem izveštaj i kad vidim da jedan radnik ne ispunjava normu, ja onda uzmem i analiziram tog radnika. Vidiš sad ovako, pa uze on neki beli papir, pa stavi jednu tačku, pa kaže, vidiš, ovo je taj radnik. I sad mi njega snimamo, da li su mu tesne pantalone, da li je pušač, da li je nervozno, da li je ovo, da li je ono. I sada, ako se on ne da, pa se još bavi politikom, pa ne znam šta, mi onda strelicu jednu, pa nacrta on jednu strelicu, uputimo njemu, pa i ako to ne da rezultate, sad on slika strelicu s druge strane, i s treće strane, i s četve strane, i on menja tog radnika. Eto vidiš, to je slika ove naše sudbine i ovog našeg života. Znači, kad se pojavi neki problem, mi nastavimo tačku i tučemo strelice. Ta tačka je bila Loznica, mi smo imali protest u Loznici, ja sam emotivno vezana za Loznicu. Mi smo u Loznici napravili takav proces da je sljedeći naš dolazak nas
30-ak, 40-ak baba obezbeđivalo, po moje proceni, par hiljada policajaca. Prvi put kad smo došli na protest, upali smo u sud. Bilo je neko obezbeđenje suda, dosta mekano, mi smo bili razljućeni, radilo se o povratku deteta majci, dete iz Lozničkog kraja. I sad dođemo, odlaže se, dođemo, nije stigao advokat centra, socijalni rad, dođemo, ne znam koji razlog, i kad smo taj put došli i kad nam je advokat naš koji je bio unutri poslao poruku koja je glasila: suđenje se opet odlaže, zaluto je njihov advokat, mesto da išao u Loznicu, išao preko neke sela gde se nešto radilo, pa on nije mogao proći. U prevodu, što mene bole dupe što on nije mogao proći? Možemo, valjda ovaj život i ova država može valjda da živi bez njega, jel? Odnosno pravda da se sprovodi. Sve se to dešava ispred suda. Znači, mi smo ispred suda, a u sudu je advokat koji prisustvuje suđenju. I mi smo onda ono, jaoj, pa zar ponovo ne daju dete majke, i mi smo zajaukali, tu se pojavili neki mladići do duše koji su sedeli u kafiću, pili kafu, s nama bili, podrška, i oni kao, pa idemo unutra, i mi nagrli unutra, čovječe, ja neću dok sam živa zaboraviti taj moment, mi nagrćemo unutra, odjednom izviru neki policajci iz nekih budžaka unutri, verovatno su bili spremni, nije bilo puno, recimo 10-ak. Ali šta je zanimljivo? Šta sam ja naučila na protestu tada u Loznici? Jedan naš koji je vikao: juriš za mnom, braćo tifusari, preko vode do slobode. Znači, naš, s ove strane duge, naš, on je odjednom se našao iza policajca. Ja stala i gledam i kažem njemu: otkud ti tamo? Otkud ti nisi vam? Onda sam shvatila da ovi moji nisu moji, da su moji možda njihovi, da su njihovi možda moji, da ja u stvari ne znam ko za koga tu navije. Zvao čovjek mene posle toga i ja njemu kažem ovako: vidi, pročitan si i nemoj više da izaći. I ne volim te i neću s tobom da se družim i neću ni da pljujem po tebi i uopšte nisi vredan ničega. I on je rekao: razumem, i nikada se više ne. E vidiš sad šta su protesti u Srbiji. Protesti u Srbiji su pod apsolutnom kontrolom. Ne u Loznici, nego svi. I oni u Beogradu, i oni u Loznici, i oni od 5 miliona, i oni od 100 miliona. Znači, pazi, kad to je novi način ili novi vid držanja društva pod kontrolom. Znači, nabijena energija, pojavio se neki problem koji može da izazove veći problem, koji može da izazove nekontrolisano stanje u društvu, koji može da izrodi, ne daj Bože da ja odem s vlasti, ne daj Bože. Znači, svašta nešto može da proizvede. E, kad je to tako, onda ćemo mi lepo da napravimo kontrolisane proteste, da tu negativnu energiju Ane Pejić i Pere Petrovića i svi nas koji želimo da protestujemo ili se zovemo protestanti, znači, mi ćemo njih da vodamo ko volove, što bi ja rekla, vodi vola oko stola, i vodaj, šetaj, šetaj dok se ne umori, valjda ćemo i do sada. Kad smo bili u Beogradu na onom protestu protiv nasilja, Srbije protiv nasilja, da li, mislim, ima li neko da je za nasilje? Ima li negde neko da je za nasilje? Ima li, to je sve bilo tako, mislim, aj, skupio se narod, blene narod koji sama što sam blenula, i glavna vest: idemo sad na gazelu da im pokažem. Znači, jo, ne idem nigde, ja sela na klupu, rekao, bez mene. Ovaj krug, bez mene. I onda sam ja dala jedan predlog, a evo ću ga sad. Kad pravite protest, onda treba da idete u Bingulu. Znaš, nešta je Bingula? Bingula je jedno selo podno Fruške gore. Onako dosta ruralno, mislim, malo zavučeno i smaknuto sa nekih staza. Pa kad hoćeš da umoriš narod, vodi, brate, u Bingulu i vrati za Beograd, vrati za Loznicu. Šta oni ima da protestu, ima da idu u Bingulu. Znači, to je
eto, kroz neku šalu i kroz neko zbivanje. I bilo je tu mnogo ljudi koji su iz poštenih namera došli. Ali u tome jeste cilj da oni dođu, da se oni malo ispište, izgalame, da se malo i razočaraju kad vide ko je i tako dalje, i onda se raziđu. Ja sam na zadnjem protestu bila u Novom Sadu kad je Bosika pravio ovu, za ovu malu Mihaljicu, tad sam bila zadnji put. I sad ću da ispričam moje impresije sa tog protesta. Pošto ja poznam ljude, imam puno godina, imam puno protestarskog staža. Ja. I iskustva, da. I iskustva. I sad kad dođeš na protest, otprilike baciš ovako jedan pogled, znaš, i onda ovako kaže kad pogledam u daljinu i zamislim mesečin. Znači, kad pogledaš u daljinu i vidiš likove koji tačno znaš gde god su oni, tu života nema, tu trava ne raste. Znači, ljudi koji su stalno prisutni, koji stalno nešto navijaju, i kad sam ja došla kod te Mihaljice, tema užasna, problem velik, dosta naroda ogorčenog, i sad su tu gospođe koje su vodajući vola oko stola, a vazova. Znači, u tim njihovim policijskim poslovima one su napredovale do dobre plate. Mi se žene razumemo u marke, u tašne, u suknje, u čarape, vidim ja, jeje, se doterale kode, idu s modne revije. Znači, i stanem ja iza njih da im pokvarim ugođaj. Znači, i ovako stanem iza njih, pored mene jedna majka, okrenu se one ovako i kažu, a u Ana i vi ste tu. A ja kažem njima, šta ćete vi ovde? Šta ćete vi ovde? Znaš koliko su bile ovde? Jedno, dva, tri minuta i tuda. Znači, još jedno pravilo, kad god se pravi protest, kaže Čvorović, onaj... Inspektor. Da. Kaže, on bude nas lapa-lapa. Pola-pola. Pola moj, pola vaš. Pola moj, pola vaš. Jel? I onda šta očekivati od toga? Međutim, to je sve što se tiče protesta i organizacije, o tome pričam. Ima tu puno ljudi koji su došli iz iskrenih namera i želja. A sad pričam malo o tom rijetitu. Ili o tome što se dešava. Vidi, ti si mlad čovjek. Ja imam puno godina. Tvoj tata ne znam ko je, nije ni važno, tvoj deda ne znam ko je, nije ni važno. Recimo, ajde, krenemo od dede, veća je verovatnoća da je deda žrtveni jarac, da je deda radio kukonj, da je stvorio negde neku kuću, negde neku zemlju, negde neko imanje, pa preneo na svog sina, da ne kažem kakvog, da li je sin bio radnik ili neradnik, nije bitno. Znači, postoji nešto što mi imamo. Imamo, zahvaljujući nekim ljudima pre nas. Imamo ličnu imovinu, imamo zajedničku imovinu. Ja imam imovinu, imam Frušku goru. Fruška gora nije moja, ali jeste moja. Loznica nije moja, ali jeste moja. Znači, mi nešto imamo. I sada umro deda, umro i tata od ovohoj starosti ili od brze bolesti, nije bitno. I ostao sin Klipan. Izvini na izrazu, kažem sin Klipan. Ne radiš nigde. Šta radiš? Ništa. Jeste ovo ću u školu, ko školu još priznaje, šta će školu, to je običan papir. Kome treba škola? I vidi sad, ostala ti mama, ostala ti tetka, ostala ti strina, aj po toj nekoj ženskoj liniji, one malo duže žive, i ti dobiješ ideju. Što bi ja čuo tu dedinu kuću kad ja mogu dobiti lepe parice? Pa deda bio vredan pa napravio kuću u centru sela. Dolazi investitor, hoće da pravi tu neku zgradu, nešto. I kaže, dajem ti toliko. I lep to novac, nisi ništa radio, nisi orao, nisi kopao. Lep to novac, jel da? I uzmeš, prodaš i odeš i kupiš sebi neki autić i dođeš i kažeš mami, ali ovo je naš deda bio glupav, ali ovo je naš tata bio glupav. Vidi kako sam ja pametan. Oni nisu znali da kupe sebi auto. I onda mama gledate i muči muku i kaže, oj, magarče, kute rodi, kute ne nauči, jel? Prođe još malo vremena,
pojavi se neko i kaže, oš prodat onu zemlju, dedinu? Ti kažeš, oću, kako neću, pa dobit ću za zemlju, taman za jedno dva dobra iPhona, za jedan laptop i za, ne znam, put oko sveta za 25 dana. I dođe mami, opet kaže, on, mama, oni ništa, vidi kako ja lepo, vidi kako mi lepo živimo. Oni nisu znali da jedu mango, da jedu kiwi, da jedu, vidi kako ja i ti znamo, jel? Vidi ja ti dono. Hoću da kažem, kad prodaješ dedovinu i kad prodaješ očevinu, onda imaš, onda si frajer. Mi sada živimo u eri gdje se prodaje sve živo što su zaradili oni koji su živjeli pre nas. Fruška Gora je isečena. Fruškogorski hrast je prodat u inostranstvo za jako velik par. To je preživalo, što rekao ona, i Turke, i Rimljane, i komuniste, i ne znam šta, ali izgleda neće preživjeti Srpsku naprednu stranku. Znači, Fruška Gora ima fleke, koliko je isečena, to mi imamo parče zemlje na Fruškoj Gori, odnosno uz nacionalni park, to je groblje šta su gore uradili, groblje. Znači, sve što se može prodati, i onda izađe taj neki klipan na televiziju i kaže, gdje je ovo uspešan? Pa ja vam kupio svega, jezda sam prodao zemlju, jezda sam prodao i dedovinu, jezda sam vam prodao i vazduh i vodu. Znaš šta se sad prodaje? Znači, reke smo prodali. Prodali smo, sad se prodaju brda, znaš. Sad ja to ovako slikovito zamišljam, svako brdo ima nešto u sebi. Svako brdo, ne samo brdo u Srbiji, nego brdo i u Nemačkoj, brdo i u Engleskoj, brdo i u Americi ima nešto u sebi. Da li gasa, da li nafte, da li rude, magnetita, hematita ili već čega, da li ima krečnjaka, da li ima silicijuma, da li nešto ima u sebi. E to što ima u sebi, to nama treba, jel tako, za nešto. I imaš ti pametni naroda koji ne daju svoja brda. I ko vele, idi tamo kod oni divljaka, tamo na Bliski istok ili na jug Evrope, ili kod onih neandertalaca. Idi tamo kod njih, kopaj, brate. Tam prvo imaš jeftinu radnu snagu. Drugo, imaš brda koliko hoćeš. A u brdima, hvala Bogu, ima svega. Ja sam svojevremeno pričala, mene je strašno iritirao plan razvoja ove zemlje u pute. Prvo ćemo da razvijemo pute. Što znači pute? Što znači pute? Brzo dođeš, brzo odneš, brzo odneseš, brzo odneseš. Što će meni put? Ja sam u životu ošla do Beograda i nazad. A kad idem do Sarajeva ili na more, ja ću se isklaskati ili ću otići na avion. Što će meni 4 trake, 6 traka, ko to tamo dolazi vamo? Ne kažem da ne treba, treba. Ali pre toga treba razviti zemlju, treba napraviti narod, treba naći decu, treba znati granice, treba znati šta imaš. Pre toga treba biti gazda na svome. Pa naravno da treba praviti pute. A ne, beda, jad. Znaš, ti verovatno znaš šta su Potemkinova sela. Jesi čuo nekad za tu izreku? Nisam, iskreno, da. Nisi. Mislim da je priča o Rusiji, o nekom Potemkinu, o nekom, ajde ne kažem, diktatoru. I sad je diktator trebao da prolazi nekim putem. I onda se narod, odnosno ovi njegovi podguzne muve, ovi njegovi što drže sistem, kojih mi sad imamo jako dobro raspoređenih, oni su se dosetili da treba, kad on bude tuda prolazio, da tu sve sija i blješti. Da budu lepa sela, lepe kuće, lepa sela, lepo gore, lepa sela, lepe kuće. Pored puta, je li tako? I onda su uzeli i napravili su mape sela, mape kuće, samo ono prva strana, znaš, prva strana okrećena, prva, i on kad prolazio vidio sve lepo, divno, sjajno. Srbija ti je jedno veliko Potemkinovo selo. Znači, sve se šminka, sve se prikazuje onako kako nije. Prava istina glasi ovako. Ako ja tebi kažem, penzioneri recimo
imaju jako male penzije u odnosu na ostale delove stanovništva, ali ako pomislim da je to mašina koja uvek održava sistem, mislim da ima i to mnogo. Mislim, iskreno rečeno, ja ne pričam narodu po volji, ja pričam onako kako jeste. Znači, oni ne samo da glasaju protiv mene i protiv tebe, nego glasaju i protiv sebe. Očigledno oni uživaju u tome što imaju, pa aj da ih ostavimo, nek uživaju. Deca se otimaju preko centara za socijalni rad. Otete bebe, država se pravi da to ne postoji. Pravi žmuri i ćuti. Zemlja se prodaje, šume se seku, višegodišnje, stogodišnje, 300-godišnje, 500-godišnje. Evo danas u Bavaništu seku ne znam koliko stotina hektara šume. To su hrastovi koje svet plaća. Kad sam ja išla u školu, najniži oblik eksploatacije jednog društva ili kolonizacija, to je jedna vrsta ekonomske kolonizacije, je ako prodaješ sirovinu. Znači, čekaj, stani po Bogu, pa napravi bar čačkalice od tog drveta, pa prodaj čačkalice, zaposli neke ljude. A nemoj samo da to prodaješ kao sirovinu. I tako dalje, i tako dalje. Ja ne znam šta bi ti to sve ispričala tu, ali Pa ja se izvinjam, gospođana, bilo je u medijima relativno skoro, baš sam vidio tu informaciju, da je oko 50% šuma nestalo u Srbiji u zadnjih 6-7 godina, eto. Pa to su stravični podaci. Isečeno, sve su šume isečene, pa neko se dosetio da to može dobro da sproda. Neko je dosetio da možda se skopa rupa i izvuče litijum. Neko se dosetio da može zlato u zemlji ili u reci koja postoji neko da proda. Pazi, ja sad recimo kad malo bolje razmislim, ja bi jako dobro trgovala svoju kuću. Znači jako dobro. Ne znam da li bi s mojom, ali s svojom bi jako dobro trgovala. Ja sam govorila o tome, pazi, naše društvo sada se nalazi u situaciji da je donji sloj društva, znači sloj neobrazovan, sloj koji ne zna ništa, je popao se gore, naravno nabavili oni diplome, nećemo više ni pričati o diplomama, pričamo o znanju. Znači ljudi koji ništa ne znaju zasili su na vlast. I šta je to njima iša šum? Šta je to njima staviti reku u dve cevi? Šta je to njima zagaditi jedan jadar ili jednu rađevinu? Šta je to njima? To njima nije ništa. Čovjeku koji ne razume, što bi rekla moja mama, gladnom čovjeku i muva kad uleti u usta je dobro. Znači, budali je i šamar ništa da se osvesti. Znači, došlo je vreme da nepismeni, polupismeni, ili ljudi sumnjivog, intelektualnog, mentalnog sklopa odlučuju o nečemu. Tako da ta papazijanija koja se u Srbiji dešava, Rio Tinto je naziv Crvena reka, tako? Znači crvena, zašto bi reka bila crvena kad može biti zelena? Ili, ajde kažem plava, ali ne može biti plava, reke su većinom zelene, zbog biljaka i svega što živi, biljne flore. Zašto bi Rio Tinto bio u Srbiji, a ne bi bio u Austriji? Austrija ima više, kažu ljudi da ima više. Ali zašto je tu sad zanimljivo? Gledaj, zaboravi Rio Tinto, zapamti ovo. Kaže naš predsjednik, pitaju ga, zašto toliki strani ljudi dolaze, voze autobus kroz Beograd, rade u Rumi, Pakistanci, Afganistanci, Sirici, zašto ti crnomanjasti toliko nadiru sa svih strana? A kaže Vučić, predsjednik naš dragi, da mi nemamo dovoljno radne snage. Mi nemamo dovoljno radne snage i on, da bi živela država, on mora da uvozi radnu snagu. Ja sam skoro razgovarala za stolom sa čovjekom koji mi je rekao da on dobija 100 evra po glavi. Kad dovede recimo 10 Sirijaca, on dobija 1000 dinara. Oni po hitnom postupku dobijaju dokumenta, dobijaju papire, dobijaju državljanstva. Dobijaju sve što treba, sve je to regularno. Nije to
ništa neregularno. Znači, zakon je napravljen tako da on to radi i kaže, i sad pazi, znači nema dovoljno radnika. Autobus u Beogradu voze tamnoputi ljudi, nema dovoljno radnika. Ajde da mu verujemo. Kod mene u Rumi ima više fabrika nego radnika. Za jednu fabriku, recimo za jednu, a tako je za sve, autobus kreće ujutru od Rume do Šida, kupi radnike po svim selima, Ruma Šid ima nekih 40-50 km, on ide u krug 50 km po selima i kupi radnike i vozi ih u Rumu u fabrike. Znači, nema radnika. Hajde da se slažemo. I sljedeća rečenica, znaš li da će nama Rio Tinto otvoriti 20.000 radnih mesta? Za koga? Kad nema radnika. Za radnike koje ćeš uvesti. Pa ćeš uvesti radnike, pa ćeš uvesti radna mesta preko Rio Tinta. A šta sam ja u toj priči? Pa magarac. Šta sam ja u toj priči? Subjekat ili predikat? Znači, što se to mene tiče, otvaraš tuđim ljudima, pa vodi Rio Tinto u Pakistan, neka radi tamo, pa će ljudi biti kod kuće sa svojim mamama, tatama, ženama, decama, pa nek rade tamo. Što i voziš u Srbiju, treba i njih dovesti, treba i ove dovesti, treba i ove dovesti. A gdje će naša deca? Naša deca? Napolje. Gospođana, da, i to sam isto te vas pitam, pa sve, na osnovu svega ovoga što ste rekli, pa šta nam je činiti? Pa promenuti vlast. Nema druge. Pazi, ja sa svojih 70 godina ne mogu biti ni lepša, ni mlađa, ni zgodnija, ni pametnija. Znači, ako hoćeš drugčije, možeš naći nekog pored, iza, ispred. Ne možeš od mene, od babe, ne možeš pred devojku. Tako. Znači, ne možeš od onoga ko ne valja praviti da valja. Jer ti možeš od klipana koji ima 40, 50, 60 godina napraviti čovjeka koji je prošao školu, koji se razume u rudarstvu, koji voli svoju sredinu, okolinu. Ajde bre da te pitam nešto. Ako si ti meni došao iz Skoplja, možeš se ti boriti za Rađevinu. Ako si meni došao iz Prijedora, možeš se ti boriti za Rađevinu. Koliko tebe bole dupe za to? Znači, pitajte te ljude koji tamo žive, pitajte taj narod tamo. I onda ide sljedeća. Znači, naš predsjednik se brine da se otvore radna mjesta za radnike koje mi nemamo. Mi te radnike nemamo. Znači, dovešio vam i radnike. Dobro. Dobro. A šta nam radi predsjednik skupštine? Dojučerašnji predsjednik vlade. Gospođa, dojučerašnji predsjednik vlade. Ona lobira, čoče. Ona lobira za Rio Tinto. Ja kad god upalim televizor, ona kaže, nije tačno, Rio Tinto je divan. Što s ti ne držiš skupštine i skupštinskog odbora? Šta ti sad petljaš u ekonomsku opravdanost izgradnje rudnika u jednoj zoni? Što radiš to? Za koga ti navijaš? Za Muju ili za Medveda? Znači, zašto se petljaš u nešto što nije tvoje zanimanje? Ili jeste tvoje zanimanje, ako si na platnom spisku? Ili jeste? Ja ne znam da li jeste. Ja ne znam, ja samo znam da se bave poslom za koji nisu plaćeni. Zašto se ona ili on ili oni ne bave malo mojim problemom? Jesi ti nekad čuo da su oni seli na televiziju pa pričali o mom problemu? Ja se izvinjam, to nikad nisam čuo od nikoga iz visoke politike da priča o temama koje su najbitnije po meni. Da. Koje su naše teme? Jesi ti čuo nekad da oni stanu i pričaju da kažu napravili smo studiju opravdanosti? Jesi čuo nekad? Jel oni zagovaraju mene? Jel oni predstavljaju naš problem? Ne. Oni predstavljaju neke Ange Frange firme s polja. I nije za gore reći da je Rio Tinto većinska kineska kompanija. Rio Tinto je kupio deonice, odnosno Kinezi su kupili deonice od Rio Tinto. To možeš da uguglaš i da vidiš. Šta rade Kinezi kod nas? Pa mal pa dođu, jel tako? Pa kad dođu, ko sede s njima?
A to sednu njihovi ljudi. Pa šta misliš da su to volonteri? Jel misliš da su to volonteri? Nisu. To su njihovi poslovni partneri koji predstavljaju njihov poslovni interes. Njihov poslovni interes i moj poslovni interes su različiti. Ja bi malo da to ne bude ovde. I ponovit ću još nešto, ne znam koliko imamo vremena. Put kud se kreće Srbija glasi ovako. Prvo, sve što se dešava je pod kontrolom i namerno. Znači sve je po planu i programu nečije, mom nije. Drugo, Srbija je poljoprivredna zemlja. Srbija ima neprocenjivo blago, a to je zemlja. Zašto se zemlja kao naše osnovno i najveće blago u Srbiji ubija? Ona se ubija. Zemlja u Srbiji se ubija. Jeste vi to primetili? Jeste primetili da na selu više niko ne sadi paradajz? Jeste vi primetili da umire zemlja u Srbiji? Znači, sve što se nalazi u Srbiji mora da radi za industrijalca koga oni dovedu, kosokog, crnokog, tamnokog, kako god, nevažno, a hranu ćemo dobijati gde? U Maksiju, u Rodi. Znači, ideš, bato, nemoj više da kuvaš, tamo imaš polupečeno, polukuvano, samo malo podgrej, ako baš nećeš, ako nisi preumoran, meni trebaš ti, kao radnik, kao tvoja zemlja, kao tvoj vazduh, meni trebaš ti, a ja ću te već naraniti, idi u Maksi, uzmi, imaš tamo i iseckano, i sažvakano, i spakovano, samo progutaj i spavaj. Sjećaš se one teorije, kaže, ja iz pidžame idem na posao. S posla oblačim pidžame. Znači, ne postoji drugo ništa, samo arbajt. Za koga? Za njih. I jednog dana, kad ne budeš poslušan, kao što dosad nisi bio po prilici, bio neposlušan, ni točite taj pasoš, ni točite taj čip, nećete, brate, ništa. Jednog dana kad vas ja utaram u tor sve i kad kažem stop, ti nisi poslušan. Ideš u Maksi, gurneš karticu, izađe na ekranu, vaša kartica je trenutno blokirana. Zašto je blokirana? Zato što ne slušaš. Ne slušaš. Ne smeš da imaš baštu. Ne smeš da imaš pile. Ne smeš da imaš svinju. Ne smeš da imaš šljivu. Ne smeš da proizvodiš rakiju, neš uskoro smetni pekmez da kuvaš, neš smet kravu da imaš, svaka krava ima minđušu, krava je naša, nije tvoja. Dobit ćeš pare da kupiš ovce, ovce su naše, nisu tvoje, sve je naše, nema šta da jedeš. Ti si blokiran. Znači, samostalnost jedne države se meri u stepenu slobode njenog življenja. Da li država može da prehrani sama sebe? Ako može država da prehrani sama sebe, ona je samostalna država. Znači, država koja proizvede žita, kuruza, mesa, pušaka, pištolja, pantalona, sve što treba jednom narodu je potpuno samostalna država. A države koje zavise od drugih država, kao što je mala država koja nema plodno zemljište, koja nema industriju za svakodnevnu potrebu. Znači, ta država je u koloniji. Mi smo do sada bili država koja je imala sve. Proizvodila žito, kuruze, hranu, med, meso, pčele, pantalone, tekstilna industrija, mašinska industrija, sve smo imali. Još malo pa avione. Imali smo Utva Pančevo, fabrika aviona. Imali smo sve. Sve mora da se uništi. I pogledaj, kad budeš prolazio kroz Šimanovce, industrija koja je stigla u Srbiju je laka industrija, lažna industrija ili špekulativni kapital. Znači, to je fabrika bez odžaka, to je fabrika u kojoj se samo sklapa. Jedan deo iz Kine, jedan deo iz Tajlanda, jedan deo sa Novog Zelanda i kad to sklopim dobijem igračku. A gdje je moja zemlja, gdje je moja hrana, gdje je moji vinogradi na Fruškoj gori,
gde su moje bašte, gde je moj život nesto, nesto u fabrici, ideš da radiš kao konj, buš zombi, kao Charlie Chaplin, jedna operacija ceo dan, e vidiš to je put na kom se mi nalazimo. Još kad nam otvore rudnike, čitajte one knjige Manchester i Engleska i tamo Oliver Twist i tamo ona neka stara vremena kad su i deca išla u rudnike, kad se u rudnik ulazilo u mraku, izlazilo u mraku i tako dalje i tako dalje. Znači, poljoprivredna zemlja ne može da proizvodi ćeri od plastike. Može, ali nije dobro. Nije dobro. Mi treba da proizvodimo lubenice, da proizvodimo paradajz, da proizvodimo višnje, trešnje, maline, šljive, rakiju i ostalo, sireve. Podsjetit ću vas na Mađarsku. Podsjetit ću vas na Mađarsku. Ja i moj muž često o tome pričamo. Mi smo nekad išli u tu Mađarsku bedu bedin. Znači, žene u Mađarskoj nisu imale čarape najlon, nego su nosile pantalone i suknju preko pantalona. Pantalone su joj bile čarape, a suknja joj je bila suknja. Tako su se Mađarice oblačile. To je bila beda bedina. Mi smo prolazili kroz Mađarsku. Pukla tikva, istok, zapad, pada socijalizam, 90. godina, op, mi u Mađarsku, ono sve sija. Nije prošlo, ne znam da li je prošlo 6 mjeseci. Da li je Mirko prošlo 6 mjeseci? Odjednom goriva sijaju pumpe, odjednom sira, odjednom supermarketi, odjednom bale sena pored puta, odjednom krave pored puta. Oni ni dan danas ne daju ovo što se kod nas dešava, taj špekulativni industrijski kapital. Da vas pitam i oko poljoprivrede, baš sam to teo da vam kažem, kako je znači, sistemski uništena koncept zadruga, na primjer, i to gde je seljak mogao i da proda sve što proizvede, sada je sve to uništeno gde će on da proda? Srbija je tako napravljena, pa ja vam kažem, ljudi ovde se uništava. To valjda već više i vrapci, ko ne vidi, neće nikad videti. Ne može ministar poljoprivrede da bude strleta, da bude klipan koji nikad nije u njivi bio, koji ne zna šta je duž, šta je ar, šta je hektar, šta je jutro, šta je lanac. Ima kod nas u Sremu jedna pesma, haj, haj, neki ide lanac i polivadu. E, vidiš, ali, kad ti na takvo mesto postaviš osobu koja će slepo da sluša ono što joj se naredi, bez obzira koliko to imalo mozga, samo zato da bi se ja zvala gospođom ministarkom. Da bi ja bila ona čuvena gospođa ministarka. Znači, poljoprivreda se sistemski uništava. Mi smo jedina zemlja na svetu u kojoj se ništa ne isplati. Ni držati stoku, ni držati poljoprivredu, ništa. Zato što je paritet cena postavljen tako da se ne isplati. Evo, ispričat ću vam jedan događaj. Ja živim u poljoprivredi, ja imam i sad baš tu, evo vidi se po mojim rukama, ja nemam nokte, ja obožavam da uđem i naberem. Mi smo bili u našoj borbi za otetu decu u Beču. Znači, imali smo tamo neki miting u centru Beča sa roditeljima, malo smo šetali u našim majicama, pričali malo na engleskom, malo na nemačkom, malo na srpskom. I sad jedna žena prodaje jagode pored nas. Znači, mi stojimo ovako ovde, tamo ispred nekog, što bi oni rekli, bicira, ispred neke crkve, katedrale, a ona je tu pored nas prodaje jagode. Ona je donela pa možda jedno do 10 pakovanja, plastična kutija, lepo upakovane, i ima 400 grama jagode. Jagode nikak. 400 grama, pa to pojede kod mene urumi dete koje je prohodao. Mislim, nije to neka količina. Za ozbiljnu tortu u Sremu treba kila i po jako. Znači, 400 grama nije neka količina. I ona je prišla i nama dala tu jednu kutiju da mi da nas počasti, da nas pozdravi. Ja pitam nju, pošto su te jakote? Kaže ona, 4,5 evra.
Znači, 400 grama jagoda je 4,5 evra u Beču. Da li smo mi mogli po 2 evra kilo prodati naši jagoda? Šta misliš, da li bi to oni pojeli? Da li bi oni to uzeli? Naše su jagode slađe, mi imamo više sunca. Da li bi oni to uzeli? Pa bi naravno. Ali oni ne znaju da mi postojimo. Oni ne znaju da su naše jagode bolje. Niko se o tome ne bori. Znači, njoj se isplatilo da nabere desetak tih kutica, da donese i da proda, i ona je zaradila 10 komada, 45 evra, ona ode kući. A naš seljak ima dupe da odere da zaradi 45 evra na jagodama. Znači, tako je napravljeno, tako je namešteno. Ili recimo, ja sam bila u Irskoj, Engleskoj, Nemačkoj, ne znam da nisam bila, i kad god oni meni pokažu njihove lubenice, meni njih žao. Znaš, ja njima kažem, ljudi, pa vi ne znate šta je lubenica, vi ćete proći život, vi nećete vidjeti lubenicu. Kako izgledaju, znači, njihove, kako izgledaju njihove lubenice? Nikako, od kile, ovako izgledaju. Kao naša malo veća breska, ovako izgledaju. Kila imaju unutri, ako je crvena, ona je roza. Ako je žuta, ona je bledo žuta, ali je većinom su te roze. Ona ima ono semešće, sito, ono jedeš, jedu oni. Ja gledam ono, pa joj, na šta ovo liči, ljudi, pa vi ne znate šta je. Pa znaš ti šta je lubenica od 25 kila? Znaš ti šta je lubenica kad se stavi na sto hladna, kad počne da reže i da škripi pod zubima? Oni, jel ti misliš da ja iz Rume ne bi prodala kamion lubenica u Minhenu? Šta misliš, da li bi mogla da prodala? A naravno ja da dođem. Kako ja da dođem do Minhenu? Kako da dođem? Kad je meni moja vlast objasnila da je Minhen bljak, da samo oni mogu da idu u Minhen, da kupaju sebi odela, patike, kurtizane i sve što im treba, a ti se drži svog atara i baci to u potok kako ne budeš mogla prodati. Znači, ko vodi o tom računa? Šta je to poljoprivreda? Poljoprivreda je sada u stvari jedan haos na koji, kako se ko snađe i koliko je ko uporan, tako će proći. Poljoprivreda ide na uništenje. Kod mene u Rumi je Al Dahra, znači onaj naš omiljeni iz Emirata tamo, onaj omiljeni Mirko. Koliko hektara su uzeli u Rumi? 150 hektara jabuka. Ogradili žicom. Podigli one GMO ko paradajz jabuka. Znači, guste ovako na 50 centi. Nema drvo. Ima ona pantljika ko paradajz. Rađaju jabuke, prskaju i dole, gore, navodnjavaju. Od moje prijateljice ćerka je inženjer tih, da ne kažem, buba i zlatica i tog svega. Ona kaže da je to ponor flore i faune u tom kraju, zato što bilo koja buba, bubica, veverica, bilo šta da uđe u te mreže, u to, ona umire tu. Znači, to je jedan rezervat smrti za biljni, za životinski, sitni životinski svijet, da ne kažem za insekte i sve ostalo. Ali, ispričat ću vam jednu priču o tom mom omiljenom Al Dahri. Ja ga zovem Zajem. Šejk onaj, da. Šejk Zajem. Slušaj priču. Moj brat od ujaka živi u Londonu. On je pobegao iz rata iz Bosne, iz Tuzle, studirao je medicinu. I tamo se došlo do čega je došlo, i oni su kod koji bili moji, i on završi u Londonu. I sad ovo ono, pošto je studirao medicinu, na četvrtoj godini ga uhvatio rat, završit će, neće završiti, bavit će se s ovim, s onim. I u nekom poslu oni njega ubace da on bude taksista, ali ne onaj taksista koji čeka da ga zovu, nego neki posebni taksisti koji dobijaju specijalne zadatke tipa ideš sutra u 9 na aerodrom po John Lennona ili po Mick Jaggera koji drži koncert u Londonu, moraš biti s njim 24 sata. I kaže moj brat, ja ga pitam, što radiš to, čovječe, imaš završen medicinski fakultet, fali ti par ispita.
Kaže, ovo meni što vredi, ovo mi bolje plaća. Kaže, znaš li ti da ja dnevno dobijem napojnicu od tih ljudi po 500 funti? 500 funti je blizu 500 evra. Znači ide plata, dobra plata i napojnica, to su veliki ljudi, to su glumci, pevači. I čeka, on bi zajeba, znaš. Ali, hoću da kažem, i ti Arapi dolaze u London, naravno zimi ili leti, ajde. Dolaze njihove žene, on ih vodi u shopping, oni uče pravila, ne smeju pred njima da psuju, da se udvaraju, da ovo, da ono. Oni moraju da ono se odela, moraju biti markantni, zgodni, nije što je moj brat, ali je vrlo zgodan i lep čovjek. I sad on meni kaže, a on bosanac, odujak, gdje ste ba našli, kaže onu budalu. Pa kaže, onaj meni kad ja dobijem da njega vozim, taj dan nemam ni doručak, on jede za jednu funtu pljeskavicu. Kaže, obično kad ode na ručak taj koga ja vozim, on mi baci 100 funti, 200 funti i kaže, idi ti negde ručaj, pa dođe za sat vremena. A kaže, kad njega vozim, on ode na pljeskavicu, a ja ostanem gladan. Pa kaže, kako ćete vi od njega korist imati? Pa kaže, ljudi, šta vam je, on je strašno škrt. Poruku, valjda nismo mogli bolje nabaviti. Ne znam, valjda nismo mogli bolje nabaviti. E, vi šta je, u Rumi kupio 150 hektara zemlje. I piše veliki slovima Aldaha. Jel to nam ovde trebalo? Hoćemo mi sve, hoćemo mi vodu flaširati pa njima slati. Hoćemo mi sve što je zeleno, lepo i rasno njima slati. A šta ćemo mi? Mi ćemo ići u te plehane fabrike za njih da radimo. Da budemo robovi i svaki malo kad dobiješ, kad postaneš nemiran, onda kažu vreme ti je za bocu. Onda ćeš dobiti neku genetsku bocu ili kako oni to zovu, oružje. Oružje, biološko oružje za posebne etničke grupe. I tako dalje. Znači, ova država gubi samostalnost, to je ono što je najvažnije, mi ne možemo više da odlučujemo ništa o sebi, odlučuju drugi, a naša vlast je njihova vlast, nije naša, to koliko naša vlast nije naša, to jest nije moja, ja kažem kroz svoj primer borbe koju vodim. Moja vlast nikada nije stala uz mene, ali je stala uz Rio Tinta, stala je uz sve, one koji su ovde došli da uzmu pare, da uzmu profit i da uzmu zaradu. Ali nije stala uz majke, nije stala uz decu, nije stala uz omladinu. Omladina od svega toga ima koristi što će dobiti brzo pasoš pa možda ide, da ne smeta. A ovi što ostanu, ovi baš i nisu neka smetnja. Vidi, moj savjet, ovima koji su na vlasti, prvo njima da kažem savjet, nikada u istoriji od danas, pa od dok ja čitam tamo nazad, nikada nijedan diktator ili nijedna diktatura nije lepo rekla, aj zdravo, čao, ja odo. Odo malo na pecanje. Evo vam država. Nikada. To ne postoji. Nijedan diktator nije prihvatio da više nije diktator. Udari to u glavu. To jako udari u glavu. To izlazi na uši, na oči. Ti odjednom vidiš sebe ko Batmana, ko Robin Hooda, ko nekog čiku sa pet ruku, sa dve one stvari. Ne znam ni ja šta da kažem koliko to udari. To je taj ego. Ego. Ili sujeta. Sujeta, omiljeni đavolji greh. Sujeta. Znači, moj im je savjet da malo iščitaju tu istoriju i da vide šta im je budućnost. Ne da im ja želim, nego to je pravilo. Znaš kako se zove istorija? Istorija se zove učiteljica života. To je naslov koji nisam ja dala. Znači, učiteljica života. Zašto? Zato što će se to ponoviti. I to će se sigurno ponoviti. Ja sam sve vremeno dok je Milošević bio na vlasti, isto tako bila protestanti, tako nešto. I stalno sam govorila, Bože, aj što on ne voli mene? On mene ni ne poznaje. Što ne voli sebe, svoju decu, svoju ženu? Pa to nije dobro za njega što radi.
Jel, misliš ti da će se to tako završiti? Aj zdravo, kuj pike ne važi. Čekaj, bato, sjebati meni 20 godina traženja deteta. Čekaj, bato, njive, kuće, ovo, ono. Nemoj, zato ti misliš da ćemo mi tako da, aj sad, aj zdravo. Ajde, ja ću možda i umreti, ali bit će neko, valjda neko iza mene će ostati. To je za njih. A za ostale ću reći sljedeće. Kupi se to sve. Sve se to neko kupi i kanališ. I misliš da ne možeš više, a možeš. I misliš da ne možeš izdržati još, a možeš. I misliš da ne može biti gore, a može. I to se kupi, kupi, kupi. I onda iz neodređenih razloga, znaš, sad sam se sjetila jedne majke tamo negdje u ratu, tamo negdje u Bosni. Žena je doživjela nervni slom, prošli rat, pobijena je deca, nije dobila nervni slom, nije. I jednog momenta naiđe ona na ulici, deca igraju klikera. I jedan dečak baci kliker i ona dobije nervni slom. Ona se seti svog jednog deteta koje je volelo da igra kliker. Znači sve je pregurala, a okidač je bio jedan običan kliker. Naravučenije. Znači, pričamo, borimo se i sve to prolazi. Jesmo se bunili, prošlo je. Jesmo teli nešto, nismo uspeli. Jesmo protestovali, jesmo, prošlo je. I onda jednog dana za ništa narod skoči. Ja ne znam kad će to biti, to će biti kad bude vreme. To će biti kad dođe taj kliker, kad se taj kliker pojavi. I tog momenta kad dođe, jao i majci. Mislim, jao i majci. Možda jao i meni, možda jao i tebi. Ja ne znam kom će biti jao, ali bit će jao i majci. Znači, narod trpi do jedne mere, opominje do jedne mere. Neki vladari pre nas, istorija kaže, da su imali sluha. Pa kad vide da su presisali, oni malo popuste. Ja nemam osjećaj da ovi popuštaju. Ja nemam osjećaj. Možda oni popuštaju, ali ne u domenu moga interesovanja. Možda popuštaju tamo na prodaj tenkova ili ne znam, na tim privatnim firmama ili na hiljadama hektara privatnog zemljišta vojno koje obrađuju njihovi kriminalci. Ili pitaj Boga, znači društvena imovina je sva otišla u njihove ruke. Oni su nju rasfućkali. Sada seku šume, sada kopaju brda, sada vade reke, sada... Znači, nestalo im je mašina, nestalo im je nacionalno dohotka, nestalo im je zaliha proizvodnje. Nestalo, sad idemo u, što se kaže, tvrdu materiju. Sad ulazimo u temelj jednog društva. Sve zavisi dokle će se ovaj narod tako ponašati. Ne možemo da ih ne optužujemo, a ne možemo ni da ih napadamo. Ja sam recimo jako besna na roditelje otete dece. Oni treba da budu jasniji, glasniji, napredniji od ostalih, jer njima je ipak ukradeno dete. Nekom je ukradena šuma, drvo, budućnost, kuća, žena, ali nama je ukradeno dete, nema dalje. Nema dalje. I ako si to progutao, dete je budućnost, budućnosti nemaš. Zato kažem, ja sam opet optimista i zato se javljam, i zato se pričam, i zato govorim kako ću završiti, ne znam. Ali sa 70 godina ja kako god završim, oni sad mene, znaš kako... Ja sam prošao život, znaš, i sad mogu samo da me povuku u večnost, što nije loše. Kad pogledaš moje tačne gledište, nije loše. Znači sad jedan atentat na Nanu Pejić, to bi značilo spomenik doživota. To je kuš lepše, mislim, zato čovjek živi, jel tako? To bi bilo, znači, baš lepo. A drugo, ako me ostaju da lajem, lajaću i dalje, čekat ću taj spomenik, znači... Nisam baš onako što bi ja rekla zgodna za protivnika.
protivnika. Nisam zgodna za protivnika zato što se neću zapošljavati, neću se udavati, neću se podmlađivati, znači ne treba mi ničija usluga. Ne smijem da jedem ni ovo što imam, a ne da mi oni još dodaju i tako dalje. Znači, prošao je život. Ali ako je prošao život, ostalo je znanje, ostalo je dostojanstvo, ostalo je ljudskost, ono s kojom čovjek živi. Red je da vama koji možda ne vidite ili nećete ili ne smete, da eto mi koji smo, što bi rekao jedan čovjek, kaže bolje tako da umrem nego ko upišana baba u krevet. Ovo je ipak mnogo lepše. Jeste, jeste, gospođo Ana, evo, za kraj, pa loša vremena uvek prolaze, jel' tako? Nikada ništa, pazi, može da traje duže, kraće i tako dalje, ali, pazi, vremena su se promenula, sad sve ide mnogo brže. Znači, mnogo brže, nećemo mi sad čekat 500 godina, mislim, nećemo sigurno, ja mislim da ću to i ja još dočekati. Ako ne ovako kao aktivista i kao protestant, a ono, brat, kao, bar kao kibicer preko televizije ili interneta, ispratit ću tu priču. Sjećam se protesta kad je bilo protiv Miloševića u Beogradu. Ne znam koliko ti znaš o Vidovdanu i tim protestima. Oko Miloševića i to, ne znam, baš sam bio dete, da. Kad ti kažem ovako... Uh-huh. Protest se održava tamo gde se održava, kao i svi sad ovde negdje ispred skupštine, ispred parka, i kad pogledaš niz onu ulicu nema kraja, znači sve što hoda je došlo, sve što može, recimo što priča na mikrofon, kaže stižu nam lekari, a ono cijela ulica, bulevar se beli. Znači, svi lekari stižu. Kad to nije uspelo, kad to nije onda uspelo, onda, kako da ti kažem, znači, kad dođe jedan moment, kad dođe moment, onda ne treba više, ni, onda sve puca i kad onaj kliker se baci, onda sve ide na neku drugu stranu. Ja nisam bila zagovornik toga i sada nisam, zato što se u toj situaciji napravi puno grešaka. Znaš, puno se grešaka napravi i to nije dobro za jedno društvo, za jednu državu. Ponovit ću Švedsku, Norvešku, stabilne države. One nikad nisu imale tako razaranje i ratovanje kao ovdje. Jer ti koliko god da radiš pošteno, ti ćeš napraviti grešku. Nijedna revolucija nije bila toliko dobra da nisu bile posljedice revolucije. Znači, može da bude, recimo, ovaj lupću 50% da valja, a 50% napraviš grešaka. Jer vidi, mi sada imamo mnogo posljedica Golog Oteka, ubijanja posle rata, otimanje dece i tako da. Tu su sve nepravde iz nekih ad hoc odluka, odluke koje su donešene u nekim kabinetima i u nekim hodovima. Znači, stabilna država, pravna država, država u kojoj caruje um, a ne klada, nego um da caruje, ona mora da se zasniva na temelju zakona, pravde, čestitosti, pametni ljudi, ovdje ima pametni ljudi, ali ne mogu da dođu na red. Znaš, evo ti jedan primjer. Prijavim se ja da govorim na protestu Srbije protiv nasilja. Bio protest, ideo mi na protest, nosim mi zastave. Hoću ja da kažem koju oteti beba. Znači, ajde ljudi, kad budete pravili novu državu, setite se i oteti beba. To je moj slogan, ja ništa drugo od toga neću njima reći. Kažem ja organizatoru, želim da govorim na protestu, dajte mi samo 5 minuta. Pa nisam ja tako nepismena i luda da ću tamo vikati živeo kralj Petar, ili neću reći živeo Hitler, onda ću ja nešto reći protiv nasilja. Jel? Oni meni kažu, pošaljite nam mail. Ja pošaljem mail, molim vas, želim da govorim na protestu protiv nasilja, zove se tako i tako. A oni meni odgovore, napišite nam ukratko o čemu ćete da pričate. Znaš,
A ja odmah to utrnem, ugasim i kažem, mislim se da izvedeš izrazu, nema ništa bez stare srpske psovke, idite vi, dođe vola vi, da ja, pa ja nisam polagala račune, ni časom, ma ne vama. Pričam što ja hoću da slobodan čovjek, dokle dotle, dokle dotle. Tako da, kad to dobiješ, ili sad recimo, zamisli sad, evo probaj, kad bude prvi protest, probaj, prijavi se za reč ili pitaj. Kaži, javila Sara Pejić, ili su prijaviti, ne vezi ko, vi ćeš da ne daju. Znači da je strogo kontrolisano i diktirano sa temama, ljudima, facama, rečima koje ćemo danas ovde izgovarati. To ti je prvi signal da su stvari pod apsolutnom kontrolom. Gospođa Ana, mnogo vam hvala na ovom intervju, bilo je kao i uvek veliko zadovoljstvo pričati sa vama. Živeli, ja eto tako pa dokle dotle.